Ovo ne može da se meri ni sa čim. Bivši kriminalac i reality igrač Kristin Golubović juče je dobio sina sa nevenčanom suprugom Kristinom Spalević. Oni su za naslednika izabrali prelepo ime Konstantin, što znači konstantan i postojan. Ime po samom korenu simboliše postojanu i nepokolebljivu osobu čvrstog karaktera. Golubović je presrećen zbog toga što je dobio snima. Radosne vesti Kile je primio tokom vođenja svoje emisije Bajke iz podzemlja kada ga je pozvao doktor. Da čujemo tu najradosniju vest, rekao je Kristijan. Postao si ćale, saopštili su mi iz bolnice preko telefona. Postao sam otac, hvala, idemo, kako je prošlo, zviknuo je Kristijan. Super je sve bilo, odlično, soba je malen, nije presladak, 4 kg i 600 grama je težak, rekao je sagovornik.